Ćao drugari, danas ćemo snimati server PikaCraft, na njemu ćemo igrati Skywars. Ajmo da uđemo u igru. Evo, stvorili smo se ovdje kao što vidite. Server je na engleskom, tako da nećemo ništa čitati, ajmo malo istražavamo. Ej, odmah smo došli ovdje, jej, ajmo uskačemo. Nećemo istraživati, jer hoćemo da uskačemo. Evo ovdje ima neki kitovi, kao što vidite. A pustite me da objasnim ljudima. Nemojte vi odmah da puštate, jer ja hoću da objasnim ljudima. Evo, izvinite što ovako glupo uzimam, stvarno ne znam kako da uzmem. Nešto mi se ne uzima. Ne volim da uzimam. Kako da vam kažem. TNT ćemo staviti pri ruci, ako može odmah da eksplodira. Što je bilo vrlo dobro da može. Možda da uzmemo fishing rod. Aj, probat ćemo TNT. Neće. Šta da gradimo s TNT-om? Može neko da dođe da ga zapali, pa da bude problema. Ovo je bolelo. Dobro, ja može. Jabuke, ne znam da li će nam trebati. Snowballs hoće. Ovo će biti, ja se nadam, dobra partija. Ovdje imamo plus toliku jačinu. Čekajte da bacim, jer imam. Ja mislio da je ovo malo jače. Imamo regeneraciju. Aj, umjesto vode ćemo. Jer ima to još jedan čest? Nope. Umjesto trapdoora smo se zeznuli. Melon! Jej! Lubenice. 12 lubenica. Jej, još lubenica! Ja volim lubenice. Mnogo ih volim. Tako da ih skupljam i u igrici. Čim ih vidim. Jej, još lubenica! Niko nije umro. Ja ne znam. Novi sam na serveru. Tako da ne znam kako izgleda kad neko umre. Eno ga onaj pored nas. Vidite li vi šta on ima? Možemo u napad protiv njega. PikaCraft! Pikachu te roknuo! Gdje je onaj naš? Eno ga. Ne možemo da obacimo mi. Šta da jedemo? Gađamo ih. Pikachu, evo ti. Malo snowballsa. Jeste li vidjeli što čovjek ima? Gotovi smo, ovu partiju smo izgubili. Ne. Izgubili smo partiju. Ajmo do tada mi da otkrijemo. Ovdje su opet nešto za čitanje. Nećemo čitati pravila. Idemo opet u partiju. Zato što ne volim da čitam engleski. Mrzim da ga čitam, mrzim. Ajmo u novu partiju. Brod. Ne brod. Zašto brod? Zašto meni brod? 3, 2, 1. Go! Jedan chest. Isplatio se ovaj jedan chest. Dobre smo stvari dobili. Ne znam se šta je bolje od ovog. Da li postoji išta bolje? Ne postoji. Ovo je vrh. Ove stvari niko nije mogu da dobije. Niko u ovoj igri. Samo ja. Ajde bre, upuci ovo. Evo, obuko ih. Nije hteo onako. Imamo i crafting table. Pa reci da napravimo diamond sword. Imat ćemo i diamond sword. Ovo je brzina. Šta će nam brzina? Možemo padnemo i da se ubijemo. Možda uzmemo ovaj glowstone. Mada ja ne volim glowstone. Ajde, uzit ćemo ga.
sword. Sada možemo da ga ubijemo. Imamo. No, ovo ne funkcioniše. Ja mrzim da gradim, mrzim. Glowstone. Glowstone. Ako ga napadnemo s leđa, bit ćemo perfektno ubijače. Perfektni ubijač u cijelom Minecraftu. Kako se zagradio, jeste li vidjeli vi tog? To, treba mi to odelo. Šta smo pokupili? Ništa korisno. Ima neko na sredini. Da mi pustimo ovdje lavu njemu, lepo ovako. Pa ako hoće da izvoli, nek izvoli. Ja na njegovom mjestu ne bi izvoljevao toliko. Ajme ih postavimo kamen ovdje, da ne dođe do nas. Dohvati ga! O da, imamo snowballs! O da, ostali smo, koliko ja vidim, samo ja i još jedan čovjek. Što nije korisno uopšte, jer možemo da umremo. Jer on tamo na sredini. Ajmo gađam. Jesam ga pogodio? Nisam. Dobro, ne vezi. Možda rasturimo. Samo da me ne sačekaš. Jao! Vidite ga. Pa Zlatan! On s druge strane tek gradi. Pa nek kaže. Pa reci tako, čoveče. Da se ja malo uzmem stvari. Taman zlatna kapica za mene. Kruna! Ovo je kruna. Kruna iz Kung Fu Pande. Sad nećemo lubenicu. Ovaj brod napet, ljudi. Kao što vidite. Ima li još nekog? Nema, mi smo sami. Moramo da jedemo jednu jabuku. Njam. Jabuka pojedena. Čest! Nema bo. Ima snowballs, ja. Ne treba nam se vidjeti, možemo samo da umremo. Snowballs! Imam bolje odelo od tebe. Možeš samo se slamiš. Ubit ćemo ga. Nemoj da se nadam previše. Možda desi da bude neki cheater, haker, kako se god već kaže. Pa nadrljamo i mi od njega. Ale... Hoću kostursku glavu, hoću. Ali ne mogu da je uzmem, nemam pikeks. Čisto. Reci mi da bi... Ne, bacili smo dijamante, ne vezi. Ima li bolja kapica? Ima i to. Sad smo obučeni. Nema bolje obučenog čoveka. Ovo je da ne gorimo. Šta će nam to? Ne treba nam. Ne treba nam ništa više. Znači, jaki smo, ostali smo i ja mislim, samo ja i ovaj ovdje. Hop! Hoćemo malo se pecamo. Bez veze ja trošim svoju pecaljku. Samo ti pokušaj. Pa kad te dohvatim ja, možda bi valjalo jednu zlatnu jabuku. Gold sword! 4 atakta. Oh yeah! Napokon si isplatila ovo traženje. Šta kažeš? Napokon si isplatila. 1, 2. Nije to tvoje odelo toliko jako. I ubili smo ga sa lukom i strelom. Dobro smo bili obučeni, mogu da kažem. Mnogo dobro. Nije bilo bolje obučenog čoveka od nas. I ajmo uskočimo. Please, bude nešto dobro. Jer imamo za nešto. Please mi reci da imamo. Treba mi nešto. Maš, šta će nam? Imamo! Napokon! Možemo da kupimo to, da dobijemo bow.
Taj kit je mnogo dobar. I odmah čim smo kupili taj kit, evo nam i strela i dela da se rokneš. Kao što vidim, imamo ovdje, dobro će nam doći. I ovo će, kako nismo vidjeli Flint and Steel. Sad ja da pomenjam ovo. Šta je bolje, iron, metalno ili dijamantsko? Ja bih rekao dijamantsko. Ovaj kit je super. Ne, daj mi moje patikice, evo ih. Ovaj kit je super, kao što vidite. Dobili smo odmah dobre stvari. Ajmo mi to da vratimo u chest. Dobili smo odmah najbolje stvari koje su mogle da se dobiju. Mada ne verujem da će mi ići sad ne da se rokneš. Nećemo biti puto. Nećemo putemo. Ja dok se setim kako se kaže, godine će proći, nećemo putovati nigde zato što hoću na brzinu da ga rešim. Ima onaj tamo. Da, mi imamo bow kit. Opa. Jeste li vidjeli odakle? Jer dobro, protiv njega Ender Pearl. Da li imamo jače odelo? Ne bih rekao. Sad će on do nas doći. Nemoj do nas, bre. To upoje. Mi brzo moramo doći do nekog. Ne! Inače će nas ovaj ubiti od batina. Ima Diamond Sword. Ovaj će mi biti potreban. Ne, desi kit PvP-u, majstoru. Jesam ga roknuo? Nemojte mi reći da sam ga roknuo, onda sam kralj PvP-a. Jesam izgleda. Tužne li vesti, nismo dobili onaj njegov dijamantski mač. Ajde, koliko mrzim ovu mrežu, palci. Zašto postojite? Zašto? I igrici vas mrzim. Mini blokove nismo uzeli. Šteta. Ovo ćemo da rizikujemo, nećemo. Ajde, probat ćemo rizikujemo. Pošto nekako nije dobacljivo. Rizik nam se isplatio pomalo. Dobro, imamo golden apple. Brzo. Imamo regeneraciju, imamo. Odakle? Zašto nemamo? Golden, evo, imamo regeneraciju, prevarili smo se. Regeneraciju imamo, to će dosta da nam služi. Blokovi nam, pogasi vatru. Lava, sad ćemo mi nju lepo da pogasimo. Završit ćeš ti. Blokove da nismo uzeli. Drvo, hoće li se zapaliti? Za kratko ovo neće. Brže. Nisu se zapalili, što je jako dobro. Ne mogu više da rizikujem. Ja stvarno ne mogu da rizikujem. Jedan je na sredini. Desi, rođače. Udar dok ne vidiš. Šta kažeš kad te udara neko ko je jači od tebe? Šta kažeš? Golden apple. Brzo, oporavi se uz golden apple. Nemaš regeneraciju. Lava, umjesto čega? Umjesto snowballs. Enchantment table, ne treba mi. Šta će mi ovo? Flower. Ovaj čovjek se baš iznenadio kad smo ga tam, ko ninja. Bum. Sad mi. Ko je još ostalo? Ostalo nas još mnogo.
I ajmo završimo da priučimo ovu partiju. Idemo mi malo, putujemo. U stvari, zašto bi putovali? Možda bi nam trebao ovaj napitak. Evo ga. Da ne gorimo. Može. To je kad budemo išli, ali pošto ja sad rizikujem, neću da gorim. Ajde, bam! Jesam rekao, tačno ću lavu pogoditi. Ajs, može ajs. Dobar je ajs, dobar je ajs. Koji chest plate imamo? Dijamantski. Sad ćemo ajs da postavljamo posvuda. Da ima puno vode. Da kad me protivnik napadne, da neće moći lako doći do mene. Sad porazbije se. Ajde vodo, ajde, te. Češ posvuda. Brzo imamo ovaj kit, ajde kit, ajde kitu, ajde. Ja sam strelac. Onda jesam strelac sam. Strelac! Jao, ljudi, hoćemo da rizikujemo. Hoćemo da imamo da možemo protiv ovog. Ja bih rekao da bi trebali da ga ubijemo. Nema dobre stvari za borbu uopšte, a ajde, trebali bi da privršimo partiju. Evo, ubili smo ga. Šta ima? Ništa. Fishing rod. Treba mi ta njegova kapica. Gde je? Gde mi je kapica? Gde je kapica? Kapice. Gde si kapice? Recite mi kako brže da izbacujem, pošto ja stvarno nemam pojma kako se brže izbacuje. Ne! Evo, roknuo nas. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!